Mi ovaj razgovor sa Nešom Đorđevićem danas ovde nismo dogovarali. To pokazuje da on brine o ovom objektu i zajedno sa svojim prvim saradnikom Filipom Filipovićem je ovde, a sa druge pak strane naš susret ovde pokazuje da smo i mi kao radio i kao portal zainteresovani za tok radova. Znaš, ovde sve ide po planu, malo čas za radio si rekao još jednu dobru vest, pa da čujemo generalno sve ono što je značajno. Jeste, mi smo juče bili sa Marijom Đošić iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u Sofiji. Znači, bili smo da se vidimo sa partnerima iz opštine Pravec i otprilike, pošto oni kasne sa uplatom sredstava koja, znači ovde priča da opština prvo daje svoje sredstva, da Evropska unija posle vraća nama ta sredstva, negde u pitanju negde 80.000 evra, zadnja ili pretposlednja tranša za nas, oni su obećali da će danas sledeće pare, tako da ćemo te pare vratiti u budžet opštine Pirot. Ono što je meni vrlo drago da posle silnih problema, moram iskreno samo da kažem da su bili grdni problemi i ne verujem da je postojao projekat uopšte preko granične saradnje koji imao veće probleme od omladinskog stadiona, jer samo atletska staza u Pravecu, Pravec je jedna samo atletska staza, isto košta koliko je ovaj ceo kompleks koji mi pravimo ovde na omladinskom stadionu, ali ja se nadam do, pošto smo dobili produženje roka na 4 meseca, da ćemo do nekih 10. juna kad dolaze sve te inspekcije, komisije, ja mislim da će naš projekat biti odabran, pošto je vrlo vidljiv od strane Evropske unije, da će tu biti svečano otvaranje i presecanje, kažem navodno simbolično, vrpca, u suštini će oni, mislim, doći da su odabrali naš projekat, kako im najave, da svečano otvore omladinski stadion kao otprilike cilj, jedan da se svi ti projekti u tom konkursu preko granične saradnje završavaju. I ono što je takođe značajno, vi tu ne stojite, stigli su novi projekti koji će se raditi. Pa jeste, evo juče je, ja sam rekao, Dragan Petković, koji je jedan od boljih projekt menadžera u Srbiji, koji je prvi počeo, pohvalio opštinu Pirot, pre svega njihovu lokalnu kancelariju i sportski centar se tu pominje, kao jednu od najboljih opština u Srbiji. Mi smo, mislim, i sada u ovom prekograničnom konkursu dobili najviše projekata, 4-5 je na vidiku i u prošlim godinama smo mi za razliku od svih gradova u jugoistočnoj Srbiji najviše projekata dobili. Tako da je to, mislim, velika stvar i najbitnija otprilike zadatak opštine Pirot da u budućem periodu privuče što više para od Evropske unije, jer smo mi deo Evropske unije, a oni su sigurni donatori, kažem, te pare se ne vraćaju, nisu krediti, dobije se tu i na korist svih građana. Čeka nas klizalište i čeka nas teren u Prčevcu i plus uređenje Doma kulture. Pa jeste, plan javnih nabavki smo napisali, prvo ćemo konkurisati, znači javnu nabavku raspisamo za pišu terenu u Prčevcu, pošto ne lazi dobro vreme, a negde septembra, oktobra ćemo završiti javnu nabavku za klizalište, tako da ćemo novembra, najverovatnije ovde na omladinskom stadionu i formirati, pošto je klizalište ovo pomerljivo. Nešto sve čestitke za sve ovo što lokalna samouprava, sportski centar, svi oni koji brinu o Pirotu rade, jer zaista po mnogo čemu smo počeli se razlikujemo od drugih, a zbog svega toga očigledno mnogi su počeli da zlurado razmišljaju o nama, ali to je njihov problem. Pa ja mogu samo da kažem da svako ko prođe ovde pored omladinskog stadiona, da mu je onda cela priča jasna i o nama kao ljudima koji vode grad i koliko mi volimo Pirot, svakome je puno srce, da nekad niste mogli, da samo ste imali ove ruinirane omladinske stadione od sportskih objekata, sada imate 3 hale nove rekonstruisane, imate skilište, imat ćemo klizalište, imamo komplet zimske sportove, pravi se zatvoreni bazen, staze, roleri, ajde da najavim da smo počeli, evo to je ekskluzivna vest, napravili smo tim za biciklističke staze u Pirotu, prepoznali smo problem biciklista u Pirotu, oni nemaju gde da idu od parkinga i otprilike sada trasiramo sve ulice jednosmjerne, preko Crvenog trga će biti deo isto dozvoljen gde sada kažnjavaju saobraćajni policajci, sve jednosmjerne ulice, napravili smo jedan tim koji će prvo nacrtati sve staze biciklističke, idejni projekat, pa glavni projekat, onda ćemo ih ucrtati i na terenu, a da vam kažem, evo i Mišelin da će se uključiti i prepoznaje nas, opštinu Pirot Sport Centar, kao partnere. Mislim da će vrlo brzo i ta ideja zaživjeti što se tiče javnog prevoza, da Piroćanci da se vrate njihovom tradicionalnom prevoznom sredstvu, to je bicikl. U tvojoj ličnosti ću sad, pošto postavljam još jedno pitanje koje ne očekuješ, u tvojoj ličnosti ću da spojim nekoliko detalja. Prvo, rođeni Piroćanac, drugo, sportista, treće, neko ko voli prirodu, ekologiju, ko je zaljubljen kao i svi mi Piroćanci u Staru planinu, ali nema vremena mnogo da je pohodi. Juče su napravili jedan odličan stav
prema nekima koji rade po kabinetima gore po Beogradu, dva predsjednika opštine Knjaževac i Pirot, i lepo rekli, sa Stare planine se bolje vidi nego iz kabineta u Beogradu. Dakle, neko pokušava da minimizira sve ono što želimo da uradimo kada je ova naša lepotica u pitanju. Pa moram da kažem da se pohvalim i tu da je opština Pirot načela priču Stare planine sa naše strane. Mi smo planinarski dom, evo to je nadomak Pirota napravio, to je skilište. Za Dojkince, onaj planinarski dom je gotov ceo građevinski projekat, njemu ćemo konkuristi sledeću prekograničnu saradnju. A da vam kažem da će biti 24 sata kopren trka, jedna biciklistička, 25. 26. maja doći će oko 100 takmičara iz, znači bit će međunarodna trka, bit će svi ljudi iz ovih saveza ekstremnih sportova i oni su već nacrtali jednu stazu za bicikl od 40 km, tako da smo već počeli tamo da crtamo i staze, tu je i šumsko javno preduzeće Šume Srbije, tako da kažem, mi smo u gradu već završavamo priču, selimo se na Staru planinu i mislim da ćemo Dojkince već imati kao mini hotel za 60 ljudi već za 2-3 godine napravljen, da ćemo imati tamo komplet biciklističke, pešačke staze i mislim da će taj hotel biti vrlo već tesan za sve one koji žele da posete našu lepoticu. Dakle, ova poruka dvojice predsjednika opštine, u stvari, ja bih rekao, jedan odjek ili reagovanje Piroćanaca na one koji pokušavaju da drugačije razmišljaju o tom. Pa ja samo mogu da kažem, ajde sada, neću sam sve da hvalim, ali da nije predsjednik opštine, ovaj tim ljudi ne bi bio oko njega koji stvarno vole Pirot i da nikad ne bi bili u politici da on nije tu.